Dobar dan, deci, a to ste danas 8. mart, želim da čestitam svim pripadnicima lepše škola 8. mart, vidimo se tu u Pirotu, lepo slavite. Kako je Mirko rekao, ovo je tematski skup, ja čestitam i gimnaziji, i vama učenicima i organizatorima na ovom lepom skupu promocije nauke. Baš mi se začudio da se gleda u budućnost 500 godina, u Srbiji se obično ne gleda ni 5 godina, kao i 500. A verujte, meni kao da je 500 godina prošlo od kad sam bio u ovoj istoj sokolani, vidim da se nije promenila, da su isti koševi, pretpostavljam da isti bod, da malo da je radilo sećanje kako smo ovde lepo igrali basket i bavili se sportom. Ali se nadam takođe da će vrlo brzo i ova sokolana i vaša škola i celo dvorište da doživi kompletno jednu obnovu i rekonstrukciju, s obzirom da zaista očekujemo u ovoj godini i tender i početak radova na školi i već sledeća neka generacija će ići u potpuno novoj školi. Neće biti baš možda 500 godina modernija, ali će biti mnogo lepše i ugodnije. Vama čestitam što ste nauku izabrali kao nešto što vas interesuje, pogotovo u sadašnjem vremenu kada će biti se sve mnogo više interesantnije nego nauka i trud, ali verujte mi, trud i rad se isplati, a mi želimo da promovišemo dobre vrednosti. Nadam se da ćete i dalje uzeti